Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz određenih integrala primjenom smene promenjivih. Ovde je lepo da uočimo da ovde u donjem delu razlomka, ovo što imamo u zagradi, ako izvadimo izvod od toga, dobit ćemo zapravo ovaj izraz gore. Tako da ću uzeti to dole, dakle 2 sinus x minus 3 cosinus x, da bude jednako nekom novom slovu t, to je naša smena promenjive, odnosno sada kada nađemo izvod 2, izvod od sinusa je kosinus x minus 3, izvod od kosinus x je minus sinus, ja ću sinus da napišem, a taj minus koji je bio ja ću s ovim minusom da ukombinujem i tu će postati plus. Dakle, to pa dx jednako dt. Drugim rečima, mi ćemo dobiti da je ovo sve ovde u našem polaznom integralu gore i dx jednostavno jednako dt. Sad je potrebno da se pozabavimo i granicama, uzmemo donju granicu t1 i ubacujemo u ovaj naš originalan izraz gde smo uzimali smenu svuda nulu umesto x. Dakle, bit će 2 sinus od nula minus 3 kosinus od nula, to je dalje jednako 2 puta sinus od 0 je 0, minus 3 puta kosinus od 0 to je 1 i to će dakle biti jednako minus 3. Dakle, donja granica je minus 3, a gornja granica će biti jednaka kada svuda gde x ubacujemo pi četvrtina, dakle bit će 2 sinus pi četvrtina minus 3 kosinus pi četvrtina. Mi znamo da je sinus od pi četvrtina koren iz 2 sa 2, znači imat ćemo 2 koren iz 2 sa 2, minus 3 kosinus od pi četvrtina je koren iz 2 sa 2, pa ja mogu koren iz 2 sa 2 da izvučem zajednički iz ova 2, a u zagradi će ostati 2 minus 3, pa će to dalje biti jednako koren iz 2 sa 2, u zagradi će ostati minus 1, pa kad to pomnožimo sa minus 1, bukvalno ovo koren iz 2 sa 2, to će biti jednako minus koren iz 2 sa 2. Dakle, sada je to dalje jednako integralu od, donja granica će nam biti minus 3, gornja granica će biti jednaka minus koren iz 2 sa 2, gore dobijamo umesto svega ovoga dt, a dole dobijamo t na treći. To je sada dalje jednako, mi to možemo lepše napišemo minus 3, minus koren iz 2 sa 2, ovo napišemo kao t na minus treći dt, i to rešavamo po onoj standardnoj formuli da ako imamo integral od x na alfa dx, da je to jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1, tako da ovde u našem zadatku alfa je minus 3, pa će to dalje biti jednako integralu od t na minus 3 plus 1 kroz minus 3 plus 1 u granicama od minus 3 do minus koren iz 2 sa 2, odnosno to je dalje jednako t na minus 2, dole imamo minus 2 u granicama od minus 3 do minus koren iz 2 sa 2, odnosno to će dalje biti jednako minus 1 polovini od 1 kroz t na kvadrat u granicama od minus 3 do minus koren iz 2 sa 2. I sada menjamo granice, dakle imamo minus 1 polovinu ispred zagrade, a prvo u ovo 1 kroz t na kvadrat ubacujemo u donju granicu, znači bit će 1 kroz koren iz 2 sa 2 na kvadrat, minus pa ubacujemo 1 kroz minus 3 pa na kvadrat, to je dalje jednako minus 1 polovina od ovo sad sve kada kvadriramo, koren iz 2 kada kvadriramo postane dvojka, a dole će biti 2 na kvadrat četvorka, ovde 1 minus 1 devetina, odnosno to će dalje biti jednako minus 1 polovina, ovde možemo pomnožimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, dobit ćemo da je to 4 kroz 2 minus 1 devetina, odnosno to je dalje jednako minus 1 polovina puta 4 polovine, to je 2 i minus 1 devetina, to je dalje jednako minus 1 polovina, 2 cela mogu da napišem kao 18 devetina, dakle to će biti 18 devetina u zagradi pa minus 1 devetina, odnosno to je dalje jednako minus 1 polovina puta 17 devetina, odnosno rezultat će biti jednak minus 17 osamnestina i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.